Ne, samo da te prekinemo sekund, moram nešto da obavim, da pozdravimo našeg najvećeg fana Ohrana, da sam baš obećala da ću da gleda, da gleda sigurno, pošto nam upravo i snima ovu emisiju, tako da je to jedan veliki poljubac za njega, on nam je najveći fan i jedan od ljudi koji nam najviše pomažu što se tiče naših promocija, što se tiče stranica, uvijek stavlja naše klipove, tako da.